To si ti, jela? Ne brdaj! Sovin ću ti presudit. Ne brdaj! Nemojte, molim vas. Pa to je sve nesporazum. Ma, bogat, nesporazum. Pa nisam ja htio pobjeći. I vi ste krivo razumjeli. Šta si htio? Prošeta naše novce po šumi. Nemoj mene lagat, slušaj. Lažovčina, lopovčina, valutiraš ti ovo usta. Pa nemoj. Daj te pare, daj pare. Daj pare vam. Nemojte, molim vas. Prekinemo. Mile, ne daj da dođu prvi. Požuri, bogati. Brzo. E neće. Čekajte, molim vas, nemojte nikoga zvati, pa ne mogu ja u zatvor, ja ću umrijeti tamo. Jel? Pa o tome jesi trebao prije misliti. Pa evo, čekajte, evo, možemo se dogovoriti, gledajte, dogovorit ćemo se, dajte.